trebalo bi da počnemo time što ćemo istaći očigledno, ali veoma umesnu činjenicu. Festivali su sjajni, dobar festival je nešto najbliže savršenstvu u životu. Tu su ortaci, ogromne količine cirke, stvarno skupi hamburgeri, poljane devojke sa kaubojskim šeširima i tipovi skockanim kao Kit Lemon. Sve to imaš, a priliku da gledaš skoro svakog DJ-a kog voliš u roku od 2-3 urnebesna dana, a ako to nije potpuno blaženstvo, onda ne znam šta je. Ali stvar je u tome i nisam siguran da li ćete se složiti što ćete na nesreću na festivalima upoznati neke potpune smarače. To samo po sebi i nije iznenađujuće, ni šokantno, jer kad se okupi više od 5 ljudi, zagarantovano da će među njima biti neki kreten ili par njih, a time proces rešavanja situacije sa najgorima od najgorih ne postaje ni malo lakše. Prvi na listi je Gospodin Festival. Ovaj tip od kraja maja do početka oktobra živi u vreći za spavanje nabijenoj u ranac. Gledat će bilo koji bend ili DJ-a na bilo kojoj sceni bilo gde, samo kako bi upio jednostavno uzbuđenje, gledajući bend ili DJ-a do kojih mu ni malo nije stalo. Kako sviraju publici koja je zažalila zbog toga što stoji tu gde jeste, od glave do peta obučen je u kopiju potnudl s odeće i neverovatno bazi na najjeftiniji sajder. Obe ruke do pazuha prekrivene su mu narukvicama, a u levoj šaci čvrsto stiska odštampani program festivala, koji se smekša od kiše i znojnih dlanova. On jebeno voli festivale, obožava ih. Lift je njegov Woodstock i veoma je uzbuđen što će kasnije ove godine na Boom Townu gledati Infected Mushroom. Sledeći na listi je Cool Čale. Zašto pitate on? Dok te Archie ili Benji ili Tio ili Oli ili Ralph ili Bandy Bear vuče za nogavicu i balaviti farmerke. Na ovakvim događajima ne bismo mogli da spojimo sve generacije, to je čitav smisao klupske kulture, zar ne? Radi se o jedinstvu. 2 sata kasnije vidjet ćeš Archija ili Benja ili Tija ili Olija ili Ralfa ili Bandy Beara kako pada sa ramena svog tate i slučajno ga ruši na zemlju, zbog čega isfleka farmerke i prospe pivo. Gledat ćeš ga kako se sve više i više crveni i samo što ne opsuje svoje sopstveno dete. Onda će dete počne da trčkara po šatoru, a Carrie Chandler će primetiti da malo dete u veoma skupoj jakni penje na scenu, uključit će alarm, a čitav festival će postati uznemiravajući i panični pakao. A dobri stari Ćale će stajati negde usred svega i žaliti se na svoje prosuto pivo. Sledeći na našoj listi je Uradio si se, a previše si mlad. 3 popodne je i upravo si se ispovraćao po svakoj klasičnoj North Face jakni, koji si kupio maminom platom, karticom u tu hotelu. I sada počet ćeš malo da plačeš. Suze će ti se izmešati sa povraćkom i svi će početi da ti se smeju. Da se smeju tebi i nikada neće prestati. I ti neće znati šta radiš. I počet ćeš da se valjaš u sopstvenoj povraćki i suzama. I upropastiti nove Nike, pući će ti trenerka i svi ćemo videti tvoja sićušna ružičasta ćosava muda, kako se valjaju u blatnjavoj povraćki. Sledeći na našoj listi je Širilac Šroke. Ovaj potpuno štrokavi idiot ima samo jedan slobodan vikend tokom čitavog leta i iskoristit će ga u potpunosti. Gutat će sve na što naiđe, ispraznit će šank, konzumirat će, svariti i istrati veći deo asortimana koji će mu biti u ponudi. A neće još biti 2, pantalone će mu izgledati kao da su mešavina konoplje i hermelina, a koza će mu izgledati kao spaljena slama i talog od grickalica. Mirisat će na žbunji i benzin za upaljače, a kada bi mu liznuo kožu, jezik bi ti izgorao od ukusa soli i mdme kristala. Ime će mu verovatno biti nešto kao Spad ili Pong. Na sebi će imati hrvatski fudbalski dres, do zalaska sunca će postati zombi, ali zombi rešen da se gosti tehnom, a ne ljudskim mesom. Ali do ponedeljka ujutru će mutirati u ovo.